E, samo pazi sad kad mi prolazimo, nemoj da nas ubiješ. Tako je, tako je. Drži pušku gore. Pucaj slobodno. Uva sam se zajebo! Imaš čovjek, gdje ćeš bre? Tu ti je levo! Pazi! Jebote, ubio sam čovjeka! Kako neću, dođi vam! Dođi, spusti se! U stvari da, ti si sad... Uval, pršti jebote! Čekaj. Samo da imamo odakle gađe, pa. Nemoj da gledaš, nemoj da vidiš. Aj sad. Potrošit ćeš svu municiju. Ne, pukao sam. Evo ga iza kante. Je znaš brate, iza buriće. Više nije tu. Snežu iza bre, puca, evo ga. A. Pa pucaj, jebem ti majku. Gađam čovjeka kad ništa ne izlazi iz cevi. Dobre. Thank you.
Ти ток специјалца је, оте! Де јо, имаш га десно, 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 десно овде. Де је црни зид. Га имаш? То је тај специјалац Ђура. Специјалац Снежа. Снежо, немаш потребе ту, боље дође вамо. Мамо препрека, немаш ниц. Погоћен је одавде не. Ja ih samo skidam s ovim, ali zato dosta i promašu. A ti to pušaš u ovom? U Igor Adaković dva pištolja, vrat. Ne radi! Ali ne bi ja izlazio na otvoreno, znaš. Bolje idi od zaklona na zaklona. Či mi je radak, a nič. Evo, jebi kad ovaj nema pušku. Šta bi? A, srušio si jedan... Ništa, ništa, igraj, posle samo podigni to. Hvala. Ne preko tog zida. Ode Ђура, ode Ђура. Crazy squad. I go to flank them. Dečko, stizi raka. Dupe ti se vidi, ljudi.
Nemoj da ste bezobrazni, jebi ga. Aj, loć. Ujemo te, ujemo te. Gdje nam je to pati? Ovo je za nagljive, jako te nije više. Dino bomba. Zemo, šta si bačio da zemo sranje? Pa sranje viš. Tamo je, čekaj. Čekaj još malo, imam dobar ovaj.